Danas vam dajem recepte za prirodnu Viagru, više njih, i pričat ćemo o potenciji, erektilnoj disfunkciji i kako da podignete ono šta treba, ali znajte da potencija nije samo seksualna tema. Potencija je često ogledalo krvnih sudova i celokupnog muškog zdravlja. Znajte, prostata nije samo muški problem, a libido nije samo priča o testosteronu. U ovom videu ću vam pokazati gde možete biti podrška svom zdravlju, ali i gde dosta toga kvarite po pitanju svog zdravlja, ali takođe i gde su granice, gde morate biti oprezni, naročito ako uzimate neke lekove, i znajte da prirodno ne znači da je sve bezbedno, a sa druge strane kada treba da se javite lekaru. I kada pričamo o erekciji, to je vrlo precizan, vaskularni, nervni, hormonski proces. Iz prostog razloga zato što kada je muškarac seksualno uzbuđen, nervni sistem šalje signal krvnim sudovima. Oni treba da se opuste i prošire. I tada krv ulazi u erektilno tkivo penisa, a određeni mehanizmi zadržavaju tu krv kako bi erekcija bila čvrsta, stabilna sve vreme. Međutim, ključna supstanca u celoj priči se zove azot oksid. Azot oksid pomaže opuštanju krvnih sudova, a kada su krvni sudovi zdravi, protok krvi je znatno bolji i zato potencija i srce su mnogo više povezani nego što vi mislite. Zato, ako su krvni sudovi oštećeni zbog pušenja, pa visokog pritiska, visokog šećera, insulinske rezistencije, gojaznosti, masne jetre, lošeg sna, hroničnog stresa, nedostatka kretanja, prvi znak problema kod nekih muškaraca može biti upravo ta slaba erekcija. Ne zato što je muškost nestala, ne, nego zato što krvni sudovi šalju signal. Zato ne volim kada se piše i kaže, ej, popi ovo, pojedi ovo, odmah će ovo da ti pomogne, i tako ljudi dođu u apoteku i traže mi sve i svašta. Ne. Kada pričamo o erektilnom problemu koji traje, ponavlja se ili se pogoršava, to je razlog da se proveri. I pritisak, i šećer, i masnoća u krvi, i telesna težina. Terapija koju koristite, zato što neki lekovi mogu da utiču, i hormonski status. Ali znajte, veoma bitnu ulogu igra i psihički stres. Kakvi ste ovde? Znajte, kada pričamo o nekim zabludama, uglavnom ljudi se vode time ako je nešto biljno, prirodno, nema kontraindikacija. Taman posla. Dodatak ishrani ne znači da može, to jest da ne može da stupi u interakciju sa lekovima. Neki preparati za potenciju se prodaju kao 100% prirodni, ali znate šta rade prodavci? Oni u skrivenim nekim tamo delovima tih preparata ubace lekove poput sildenafila i tadalafil, a to su aktivne supstance iz lekova za erektilnu disfunkciju. Problem je što čovjek misli da pije prirodan preparat, a zapravo unosi lek koji može ozbiljno da obori pritisak, naročito ako uzimate nitrate za srce, zato je veoma važno. Ako imate anginu pectoris, srčane probleme, uzimate nitrate, neke lekove za pritisak, antikoagulanse, lekove za prostatu, terapiju za dijabetes, imate ozbiljnu hroničnu bolest. Ne uvodite preparate za potenciju na svoju ruku. Iako je rekao Pera Žika Mika, ej, to je super, to je ekstra. Ne. Svi smo različiti i svako mora da prilagodi sebi sve. Kada pričamo o tome, kada nije samo problem u krevetu. Ako erektilna disfunkcija traje duže od nekoliko nedelja, ponavlja se, pogoršava ili se javila iznenada, pričajte sa lekarom. Naročito ako imate sve ove simptome koje sam nabrojao, koji često mogu da pokažu da je neki problem duboko tamo negde u krvnim sudovima. Takođe, ako pričamo o prostati, znajte da ona tu negde već posle 45. godine kreće da se uvećava i to se zove benigna hiperplazija prostate. Benigna ne znači da je rak, ali može da pravi neprijatne simptome. Naprimer, slab mlaz mokraće, da možda onako se čeka da mokrenje počne, prekidanje mlaza, osjećaj da nikad potpuno ne ispraznite bešiku, ustajete noću da mokrite učestalo i ovako preko dana, ili hitno odjednom potreba za mokrenje. Ali ako imate krv u mokraći, ako imate bol, temperaturu, pečenje, nemogućnost mokrenja, naglo pogoršanje simptoma ili gubitak težine bez razloga, nikako ne čekajte pravac kod lekara. Kada pričamo o receptima, ovo će vam biti ekstra stvar. Za prostatu, libido, generalnu energiju, uzmete 150 g sirovih semenki bundeve, 150 g oraha, 100 g suvih šljiva i možete da ubacite sok od jednog limuna i nekih 250 g možda meda i onda sve to lepo smućkate, izmešate, usitnite sve, stavite u staklenu teglu, čuvate u frižideru i uzimate po jednu kafenu kašičicu dnevno uz obrok ili posle obroka, naročito ako imate osetljiv želudac.
Ali zapamtite, ovo ipak ima kalorije. Nije bez posledica preparat, u smislu nemojte da preterujete, jer nije poenta. Naročito ako imate dijabetes, insulinsku rezistenciju, masnu jetru, gojaznost ili generalno telesnu težinu koja je malo povišena. Sada, zašto baš semenke bundeve? One su jako interesantne zato što imaju cink, magnezijum, biljne proteine, zdrave masti, fitosterole, vlakna. Takođe, cink je jako važan za reproduktivno zdravlje, generalno imunitet i normalnu funkciju hormona. Prostata je tkivo u kojem je cink nekako prirodno i on tu se nalazi u velikim količinama. Pa nije ni čudno zašto se semenke, tradicionalno ako gledamo, povezuju sa muškim zdravljem. A ti fitosteroli su takođe zanimljivi jer mogu da utiču na metabolizam masti i određene simptome donjeg urinarnog trakta. Kada pričamo o orasima, oni su jako bogati nezasićenim masnim kiselinama, naročito alfa-linolenskom kiselinom, biljnim oblikom omega-3 masne kiseline, imaju magnezijum, polifenole, vitamin E i razne druge korisne sastojke. A ovde potencija zavisi od cirkulacije, a ono što čuva krvne sudove, srce i metabolizam, indirektno podržava i seksualnu funkciju. Kada kažemo u ovom receptu med, zašto? Pa zato što daje energiju, ima dobar ukus i pomaže da se ova smesa poveže, ali takođe ima zdrave šećere, male količine nekih polifenola, ali ipak korisne, puno enzima i drugih bioaktivnih materija, zavisno od toga, to jest od lokaliteta odakle je med, znajte, med je i dalje šećer. Zato ne treba da se preteruje. Ali, kada pričamo o limunu, izuzetno je korisna zato što daje kiselinu, daje vitamin C, daje svežinu i radi neki detoks. Suve šljive interesantne su iz prostog razloga zato što one mogu da pomognu ako imate slabiju probavu, a zdravlje creva, telesna težina, upala, šećer, sve to utiče jedno na drugo. I onda suve šljive imaju sorbitol, polifenole i pomažu tom redovnom pražnjenju creva. Kad imate bolju probavu, održavate telesnu težinu na neki optimalni nivo, imate bolji metabolizam i bolju apsorpciju hranjivih materija. Ali znajte, suve šljive imaju prirodne šećere i kod nekih ljudi mogu da izazovu gasove ili proliv ako se pretere. Drugi recept koji je jako dobar za cirkulaciju za azotoksid, uzmete jednu manju cveklu ili pola veće cvekle, pa 1 do 2 šolje lubenice, 1 do 2 stabiljke celera, pa onda šaku tipa rukole, spanaća, neki zeleniš, lisnati je bitno, sok od pola limuna, uzmete malo grape, naranđe i komad đumbira po želji. Možete da dodate malo kurkumu, bibera, ako hoćete još malo da eksperimentišite. Možete da pravite sok i dobijete bržu apsorpciju, ali manje vlakana. Moja preporuka je da pravite smoothie, dobijete više vlakana, spori porast šećera. Zašto je lubenica bitna? Ona ima aminokiselinu citrulin. On je jako dobar zato što se pretvara u arginin. Arginin je povezan sa stvaranjem ovog azotoksida. A taj azotoksid, pričao sam šta već radi, zato neki nazivaju čak i lubenicu, da je prirodna viagra, jer pomaže i hidrataciju i cirkulaciju. Takođe, znajte da je jako dobro da se jede onaj beli deo kore lubenice, ne samo onaj crveni slatki. Međutim, znajte da i lubenica ima šećer. Ako osoba ima dijabetes, ozbiljnu insulinsku rezistenciju, umereno samo. Kada pričamo o cvekli, izuzetno je zdrava zbog nitrita. Iz prostog razloga. Oni se pretvaraju u azotoksid. Azotoksid, znate već priču. Zbog toga često je cvekla dobra kod pritiska, kod sportskih performansi, kod cirkulacije. Ali ako uzimate neke lekove za pritisak, imate nizak pritisak, imate sklonost ka kamenu bubregu ili problem sa oksalatima generalno, ne preterujte sa cveklom. Cvekla može da oboji urin ili stolicu u crvenkasto, to je potpuno bezbedno, ali ako imate krv u mokraći ili u stolici, to ne sme da se pripisuje cvekli bez provere. Celer i zeleno listnato povrće. Celer, rukola, spanać, blitva i drugo zeleno povrće sadrži nitrate, kalijum, magnezijum, različite antioksidante. To je fenomenalno za pritisak, za krvne sudove, opšte zdravlje. Međutim, kod spanaća treba napomenuti, kao kod cvekle, oksalate. Ljudi koji imaju sklonost ka kamenu u bubregu moraju da budu oprezni sa većim količinama. Takođe, rukola je često bolji izbor za ovu priču, jer ima dobar profil nitrata i manje je problematičnija. Kada pričamo o đumbiru, kurkumi, citrusima generalno, oni pomažu jako dobro varenju, pamučni, imaju protivupalni efekt. U malim količinama odličan dodatak, naročito zbog kurkumina koji ima protivupalne efekte. Ali znajte da
Ne preterujte, jer veće doze mogu da imaju interakcije, posebno kod ljudi koji koriste lekove za razređivanje krvi ili imaju problema sa žučnom kesom. Takođe, limun, naranđa, grape. Ekstra su zbog vitamina C, ukusa svežine. Grape, pazite, imate video o tome, kod mene na kanalu može da stupi u interakciju sa nekim lekovima. Zato ako pijete, tipa nešto za pritisak, holesterol, srce, druge hronične bolesti, proverite sa farmaceutom ili lekarom uživo da li smete grape. Treći recept, koji je jako dobar za krvne sudove, znači, uzmete kakao, pravi, organski, nezaslađen, on sadrži flavanole, biljne supstance koje mogu da podrže funkciju endotela. To je unutrašnji sloj krvnih sudova. I šta se dešava? Zdrav endotel, bolja proizvodnja azotoksida, bolji protok krvi, bolje kardiovaskularno zdravlje. I sve to u kombinaciji je onda fenomenalno. Uzmete jednu kaščicu nezaslađenog kakao, 200 ml tople vode ili mleka po izboru, da li će biti kravlje ili neko biljno, svejedno, to je na vama. Dodate malo cimeta, pola kaščice meda i pijete kao topao napitak. Ako ste osetljivi tipa na kofein ili teobromin iz kakaa, nemojte da pijete kasno uveče, jer može možda da poremeti san. A san je jedan od velikih faktora za testosteron, libido, generalnu regeneraciju celog tela i potenciju. Kada pričamo o čajevima, rtanski čaj, koprivu, bosiljak, žalfiju, kantarion, onaj planinski čubar, pa nekoga zove vrijesak i tako dalje, matičnjak, nana, ruzmarin, ginko biloba, ženšen, maka, tribulus, epimedium. Ima tih puno, on se inače zove trava, uspaljenog jarca, ali znajte, kantarion može da smanji dejstvo mnogih lekova, uključujući neke antidepresive, kontraceptive, antikoagulansi i druge terapije. Ginko biloba može da poveća rizik od krvarenja, naročito kod ljudi koji uzimaju lekove za razređivanje krvi. Ženšen može da utiče na šećer, pritisak i interakcije sa lekovima. A tribulus se često reklamira za testosteron. Da li ćete da koristite čaj, to je možda blaža varijanta, ali ako koristite neke tinkture, ekstrakte i nešto što je potentno, pazite, popričajte sa svojim lekarom, farmaceutom. Kada pričamo o suplementima koje možete da nađete u apotekama, znači, često se pominju supstance poput L-arginina, L-citrulina, cinka, magnezijuma, vitamina E, B kompleksa, ginseng, ginko, već sam pomenuo, maka, tribulus, imate tu dosta kordiceps, na primer, znači, ali se svodi sve na 4 pravca. Znači, prvi pravac je da se poboljša cirkulacija. Drugo, da se poboljša azotoksin. Treće, libido i seksualna, da kažemo, motivacija. A četvrto, stres, energija i izdržavost da se srede. Ali morate da znate da li je proizvod onako od poverenja, ta firma koja to izrađuje, da li ima jasnu deklaraciju, da li znate doze, da li je testiran, da li sme uz vaše lekove, da li imate baš razlog da ga koristite i 100% ste sigurni da je to prava stvar za vas. Kada god čujete ono najjači prirodni preparat, znajte da ne mora da znači da će za vas biti najbolji. Ne možemo da zaboravimo psihološki deo. Erekcija nije samo krv. Erekcija je nervni sistem, znači kada ste pod stresom, aktivira se simpatički nervni sistem. Režim bori se ili beži. A telo u tom stanju neće sigurno da razmišlja o seksualnoj funkciji. Razmišlja samo o preživljavanju. Zato stres, strah od neuspeha, to nešto moram, ne mora ništa. Problemi u odnosu, depresija, pornografija, preterana stimulacija na neki drugi način mogu da utiču na potenciju. A ako se problem ponavlja, pričajte sa lekarom, urologom, psihologom ili seksualnim terapeutom, jer to može značiti. Zato što, na primjer, pornografija može da poremeti seksualnu motivaciju, očekivanje i dopaminski sistem nagrade. I realan odnos tada deluje poprilično drugačije u odnosu na ono šta može da se vidi tamo negde na ekranu. Kod mladih muškaraca, naročito ako su zdravi, a problem se javlja samo u realnoj, da kažem, priči, dok uz pornografiju je sve okej, to je važan signal. Znači, pauza od pornografije i od svih tih gluposti, vratite se realnoj intimnosti. Takođe, kada pričamo o hrani, već sam nešto pomenuo, ali ovde ima smisla, svakako, da za cirkulaciju i azotoksid uzmete cveklo, rukolu, celer, lubenicu, narat, citruse, kakao, zelenu listnatu. Za zdrave masti i hormone, orasi, badem i maslinovo ulje, avokado, jaje u razumnim količinama, naravno masna riba poput sardine, skuša, lososa. Za cink i reproduktivno zdravlje, semenke, bundeve, pomenute morski plodovi, naročito jaja, meso u nekoj umerenoj količini, zdravog porekla, mahunarke, i za energiju nervni sistem, magnezijum i semenki orašastih plodova i zelenog povrća. B vitamina imate u celovitim namirnicama, znači bitno je da uz dovoljno proteina imate dobru atmosferu i san. Za libido možete, na primjer, za miris da koristite mirisi vanile, cimeta, đumbira, jasmina, onda u sve ovo morate da imate maštu.
emocionalnu bliskost, manje pritiska. Sve je to onako, da kažem, libido i odnos i sigurnost i energija i zdravlje i emocija i taj mentalni sklop da zaista se poboljšate u ovome, izbegnite par stvari, a to je pušenje, preterani alkohol, gojaznost, posebno stomak, visok šećer, insulinska rezistencija, visok pritisak, loš san, hroničan stres, nedostatak kretanja, ultrapreređena hrana, previše šećera, previše zasićenih i transmasti i prejedanje uveče. Takođe, ko ne sme da koristi ove recepte iz ovih saveta, znači, kao što rekao, ako imate problema sa šećerom, masnu jetru, gojaznost, krvni pritisak koji je problematičan, terapije razne, proverite, pogotovo ako imate, na primjer, problem sa želucem, refluks, gastritis, problema sa bubrezima, alergije neke, generalno sve treba da se isprati i ukomponuje sa vašom terapijom. Ne igrajte se. Ako vam je ovaj video pomogao, ostavite like, pretplatite se na kanal, to je besplatno, a meni mnogo znači. Pošaljite video nekome i ostavite komentar i napišite šta je vama ili nekome koga vi znate pomoglo, šta može pomoći drugim ljudima, zato što ljudi vole da čitaju komentare i zaista vam hvala na puno komentara ispod svakog videa kada stignem, jer sve u vezi ovog YouTube kanala radim sam, tada ću odgovoriti svakome od vas. Hvala vam još jednom, veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.